znači da je dan dva. Kupusiš mi, ja ću kupusiti da razvukim. Jaj, to je. Nigde nema kada. Nina, jel mogu da ispržim ovu šerpu? Šta se dešava? Možeš, možeš. Banja, ne, brate, neću, brate, brate. Šta je ovo? Zato što je hladno, Filipe. Koliko ima stepeni sam? Gdje je bolje se podmijeti? Isto je, to bata na šta sada. Jebote, umreću, bre, od gladi. Ostavi ga duže, vama. Pa pršti, ja ne pokočim se da kaže. Pa je rizu, vama. Ti je. Ne znam gdje je. Evo ga kod Janjuša. Ima perio malo. Ko? Treba na nož da ćete. Pola sati me ne stalo noćem, pa je tudi da zvore. Vidite pola sati. Udurim samo ko što je ovo. Donesem džem gdje. Ne. Evo ti ovo, uzmi ove više, pola više i jedi. Naš hleb tamo je, uzmi i jedi. Čekaj da... A što ne ideš? Da se stavi ono kod mene kad ja s onim ne znam šta ću. Nauči. Nauči, legenda. Nauči. Aj, ne mislim. Majo, dobro. Rekao sam ti, Majo. Šta sam rekao? Rekao sam ti. Šta? Nemoj mi sad ovdje drobiti mozak, Majo. Dobro, iskuliraj se, Majo. Šta sam iskuliraj se, ti si iskuliraj. Ti si iskuliraj, ne ja. Dobro, rekao da ti neću više, izvini. Iskuliraj, ja se ti objasnim, Majo, više sa mnom tako druženje nema. Dobro, neću više. Te scene mi okay, izvini, neću Majo. Više, dobro, izvini. Nemoj mi se više izvinjavati. Sad radim, neću, to nisam. Sa mnom možda se druži da sjediš, da se zajebaš, to me ne zanima više, to dobro. Moraš da shvatiš. Razumeš? Ni više, ni jedno, jedan sekund me ne zanima. Da vučete, nemoš. Šta? Uključi to gomio, ovo, ne, ja. Šta da donesem hleb? Ne, mi hleb imaš tamo u pubu. Uvuča pijamu. Ali zbog toga smo faktički raskinuli, zbog toga za Uskrs.